Pa obrazovanje za mene uvek bilo suštinski deo svega što radim, a onda sam i taj termin polako sve bolje i bolje razumevao. I jedan aspekt tog obrazovanja je da vam se uruši trenutna slika sveta. Meni se sviđa jedna definicija realnosti, a to je da je realnost ono što postoji i kad prestanete da verujete u to. Naprimer, jednorog ne postoji kada prestanete da verujete u jednoroge, ali ovaj sto postoji, hteli mi to ili ne. I ako hoće da dođem na drugi deo ove prostorije, on će biti neka prepreka koju treba zaobići. I to su sve lekcije koje dobijate usput i dobra stvar, barem iz mog ugla. Naravno, treba biti malo ludo hrabar, pa biti spreman da izađete iz nekih okvira, ali što na svakom nivou dobijete neku novu lekciju. Ja nekako nikad nisam osetio da sam došao sad do vrha nekog brda i da sada, kada sam, ne znam, poslednje radio sa kompanijama u digitalnoj Srbiji, da tu nije bilo ničeg novog za mene. Naprotiv, sve mi je bilo novo, nisam mogu da zamislim kako te stvari zaista funkcionišu. Ja stvarno volim, evo sad naši slušaoci i gledaoci ne mogu da vide backstage, ali ja uvijek volim što mogu da malo čačnem iza površine i da vidim kako neke stvari rade i volim da se donekle i zaprljam, dakle da pravim stvari. Volim, i to smo jednom pomenuli ti ja u razgovoru, da ideje pretvorim u opipljive objekte, da ih materializujem. I onda prosto možete uvek da se vratite na to i to je pred vama i da se pitate da li to bilo dobro ili loše, a nekako ako ostanete samo neaktivni u svetu ideja, uvek sebi možete da napravite neko opravdanje zašto niste nešto uradili. Naravno, ja ne mislim da je ovo jedini način, samo da to podvučem. Ja sam prosto rastao u okruženju gde sam imao slobodu da biram stvari koje nije bila protkana time da sam živeo u centru grada i imao bogate roditelje, ali su me gajili na nekim temeljima slobode. Meni sloboda odgovara, potpuno mogu da zamislim uspešne ljude kojima sloboda ne odgovara, kojima odgovaraju jasni zadaci i treba i jednih i drugih da bi se napravila i organizacija i svet. A šta kažeš, pošto i slobodu definišemo mi svi mi drugačije, i kako, hajde za dalje, radi daljeg razumevanja, kako ti definišeš tu svoju slobodu? Ja se samo bojim da mi neko ne oduzme mogućnost stvaranja. I ako mi to ne oduzmu, makar ostao sam u onoj sobi, dakle su mi uzeli knjige i prijatelje i nameštaj sa olovkom i papirom, ja sam slobodan.